shvatiti da sve svoje zašto imao zato. I da je to tako trebalo da se desi, da bi ti možda bilo još bolje. Šta god bude, evo, želim sve najbolje, bili ne bili, znaš to, cijelo moje mišljenje. O tom potom, ali sve će da prođe. Vidjet ćeš. Zašto me? Godinu dana. Ja kažem, ono što valje tu je ne prolazi. Ono što ne valje i treba da ode od nas. Ne mislim na vas dvoje, mislim da sve uživite. Razumeš? Znam da emocija nekad jako boli. I verim da te razumem više nego dobro kako se osjećaš. Kad bi ti znala moje borbe. Veruj mi da znam. Evo, veruj mi da ti ne pričam neke stvari, pričat ćemo... Pričat ću ti ja neke stvari u ovom životu. Veruj mi da znam kako se osjećaš u... Glavu gore, život nema reprizu. Sve samo da. Život nema reprizu. I nemoj da žališ nikada što si bila čovjek, što si dala, što si ono, to si ti. Znaš? Nikad nemoj da žališ za ti. Ne, znaš da kažeš ono, bilo mi žao. Ma kak? Kak mi žao? Ne žao. Dala si zato što si tako osjećala, zašto ti je bilo dobro, zašto si se osjećala dobro dok si to radila. Sad se više ne osjećaš dobro i gledaj da se ti osjećaš dobro, to ti je najbitnije. Kapiraš? Ne mogu sad da se osjećam. Ne, pa vreme. Veri mi, godinu dana se nova žena. Nju, umoj. Vidjet ćeš? Pa, kako ću preživjeti? E, ovako, ono što te ne obio, možeš samo da to jače odiš sa tom parolom. I slaži kockice u glavi. Da sve što ne valja, da nam Bog lepo otvore. Ovo, čisti put. Da, ja mislim da me tu ne boli. Proći će, to boli, znam da boli. To boli, ali vreme uradi svoje. Razumeš mi? Vidjet ćeš. Prošla si ti brodolom i ovo i ono i svašta nešto. Živit ćeš i ovo. Sve iluzije. Baš koje. Samo da ih vidim u realnom životu. Veri mi da imam vidike i na svetu. Šta ti? Šareni baloni i ljubav od par mjeseci, sve to slatko i zabavno, znaš? Treba živjeti život. Treba živjeti život sa nekim, prelaziti pretpike. E, moja ti. I sve ostalo. Ali, sve će se mi skristaliti. Znam da boli, da mi se nerviraš. Nerviram se što ne mogu sve da ti kažem. Što razum, reći ćeš po plaku. Da, razumeš. Ali vidi, bez da mi kažeš te razumeš. Ali nemaš predstav. Bez da mi kažeš, veri mi da imam predstav. Složila sam kockice, neke povezala sam, neke stvari. Povezala sam mnogo što što od kad sam ušla. Bićeš dobro, vidjet ćeš. Kaži što. Ti moraš tako da se ispočeš, ali bićeš dobro, kaži što ti kažem. Znam. Godinu dana, nova Ana. Joj, boli me. A kako ne boli, pa znam kako to boli. Znamo. Proći će, vidjet će da će proći, sve proći. Ja uvek kažem, meni je uvek najveće utek od života da odraš. Sve što dođe mora i da proći. Znaš? Kako lepo, tako i ružno. Joj, za koga, brate? Nemoj da žališ jednom danu. Pusti. Što je bilo s razlogom je bilo, sve što se desilo s razlogom se desilo. Sve što će biti zavisi od tebe.
zapad da se desi kroz tebe u životu. Ja sam ti župljena od toga. Kad se najmanje nadaš. Vidjet ćeš. Na meni je samo da ovo, da se vratim na sebe. Hoćeš. Razumiješ? Ma, naravno mi te razumijem. Hoćeš, kako mi te? A dugo nisam bila ja. Bićeš. Ne možemo da promenimo sadašnjost i tako kako je, a budućnost kreiraš sam. No ja budućnost to ono, daleko. Ma kako je daleko, to je tako blizu, a sad izgleda tako daleko, što je? Nemoguće, nemoguće to pobojati i za dan i za... To je nemoguće, mislim, bilo bi nečovek kad bi to tako bilo. Nisam trebalo da uđemo. Naš? Nisam trebalo da uđemo. Gotovo. Mi možemo da znamo gde ćemo da padnemo selebi. Šta ti je? Ne mislim da ne možeš da se izboriš sa tim. Sigurna sam da možeš. A možda mi je i ovo način da... Gledaj, bravo, gledaj da u svemu lošem ima nešto dobro. Zapamtiš da te hoćeš. I da se sve sa razlogom teša. Verujem ja u to. Samo mi je sada sužen vidik total. Što je logično, se vodi tom prizmom. Da sve ima svoje zašto se desi. Vidjet ćeš kako vrijeme bude prolazilo, tako će ti se kristališ neke stvari. Izvini, si ušlo, ušlo si gotovo. Už bi sad lepo zaradilo u sebi, za svoju decu. A najmanje sam zbog toga. Okej, naravno. Para, veruj. Ve, naravno da ti verujem. A naravno da ti verujem, ali kad si tu već gde jesi, sad na sebe. Ako ne valjaš sebi, ne možeš da valjaš ni drugima. A ne možeš ih upošćavati sebe zbog nekoga. Ni zbog koga. To je previše sebično. Da, ali ne mogu da... Znaš kako kažu avion kada pada? Kome majka prvo da kisoniš? Prvo sebi. Sebi pa dete. Pa naravno. Ako ne valjaš sebi, nećeš valjati ni njima, a da ne pričamo o partnerima. Kakva je idealizacija? Da li me u 4-6 osvešćala je? Nikad nije pa. Neću tu to da ti pričam, to je to za vas, možda vi to. Ko zna, neću sad da pričamo na te teme, ali vi će to sve redu. I gde ćeš? Jel prošao klik? Ma ne mogu, brate, da smorio. Zuči, imaš još jednu cigaru kod sebe? Nemam. Inspiračna muzika. Možda ti jedna kod tebe cigari? Meni su sobi, sve što gleda nas. I to pustio isto scene. Pustio ti isto scenu, da se smale. Pa da. Sad ću poklon, pa ne želim da gledam. Ej, Zvezdana, kako biste?